Osnovno pravilo je da pri izboru teksta treba voditi računa o tome kome pišete, jer nije sve jedno da li čestitate prijatelju ili poslovnom partneru. Ako ste u dilemi, nećete pogrešiti ni ako napišete jednostavno. Želim vam mnogo sreće i zdravlja u novoj godini. Ukoliko ste maštovitiji, a vaš prijatelj je, na primer, sportista, svakako će se oraspoložiti kada pročita. U telu zdravlje, u duši mir, u mislima radost, u srcu mladost. U radu uspeh, mnogo sreće i lepih snova, neka vam donese godina ova. Ovu poruku pročitajte sami. Među porukama ima i onih koje su i duhovite. Ako ste navikli da dobijete samo račune, onda će vam ovaj tekst ulepšati dan, ma kako nestvaran bio. Proverite svoj račun. Upravo sam izvršila uplatu od 365 dana ispunjenih radošću, srećom i zadovoljstvom. Želim da ih potrošite u zdravlju i sa osmehom. U tekstu koji sledi pokušajte da ispravite greške. Ispuni godine životom, a ne život godinama. Ostvari ono što želiš, stekni ono što nemaš i sačuvaj ono što voliš. Neka svako novo sutra nosi radost. Neko je izgleda zaboravio